Kulturni centar Andrej Domanović, pored amaterskog pozorišta koje je zaista jako uspešno u proteklih nekoliko godina punom parom radilo, obišlo čitavu Srbiju, dobilo sve nagrade koje je moglo u tom svetu amaterizma i festivala. S ponosom mogu da kažem da uz podršku opštine Rača i projekta koje je odobrilo Ministarstvo kulture, oformilo folklornu sekciju, jer zaista šteta da jedno mesto kao što je Rača u samom srcu Šumadije nema kulturno-umetničko društvo. A svima nam je poznato da pre 15. godina smo imali zaista jako dobar KUD sa preko 40 članova i bio jako uspešan. Tako da, pre 10. dana smo počeli sa radom, probe su počele, na čelu je koreograf Aleksandar Đoković, poznati kao Teštik. Ja pozivam sve zainteresovane da nam se pridruže. Probe su od 19 časova u velikoj sali Doma kulture četvrtkom i nedeljom. Tako da i oni iskusni i oni neiskusni su dobrodošli, jer evo sada već imamo 30 ljudi, što starih iskusnih igrača, što novih. To je jedno zaista divno druženje, nešto što se ne može opisati, tako da je to najlepše doživeti. To tako da evo još jednom pozivam sve zainteresovane da nam se priključe. Epilog svega, za par meseci očekujemo i veliki koncert, tako da vidimo se.